Luna Đogani ponovo je prespavala čitav dan, vidno utučena zbog žestoke svađe sa dečkom Markom Miljkovićem, kojeg je slagala da se nije viđala sa bivšim dečkom Nenadom Sinđelićem Gastozom. Kada se napokon probudila, Đoganijeva je ponovo plakala zbog ljubavnih problema, a tešio je otac Gagi Đogani, dok je majka Anabela Atijas posmatrala čitavu situaciju. Da li je toliki smak sveta ako te ostavi dečko u realitiju? Pitao je Lunu Gagi. Meni jeste da me ostavi dečko zbog jedne situacije nakon 1,5 dana i to zbog ljudi koji šalju dojave. Ne znam šta ćeš dobiti sa tim, govorila je Luna. Ne možeš sada da odeš. Kada sam ti ja govorio da ideš, sada ćeš da ostaneš, istakao je Gagi. Ja bez ljubavi mogu samo da crknem, dodala je Đoganijeva. Nezrela si, jako si nezrela. Kako je nama da te gledamo tako? Ti imaš mamu, mene, sestre, samo u ljubavi misliš. Imala si ljubav i pre ovoga, govorio je Gagi Luni. Nisam dobro, dodala je Đoganijeva. Nije ti i Marko sve u životu, tu sam ja, tu su ti i sestre, ponavlja je Gagi. Jeste, jedini on može da me izvadi iz depresije, objasnila je zadrugarka.